Avion MiG-21 Vojske Srbije srušio se danas kod Malog Zvornika tokom redovnog letačkog zadatka, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Nesreća se dogodila oko 9 sati u rejonu sela Brasina kod Malog Zvornika, a sudbina pilota se tokom popodnevnih sati još nije znala. Kako se navodi, na lice mesta upućena je ekipa službe traganja i spasavanja RVIPVO i nadležni organi. Pripadnici Euleksa, naoružani dugim cevima, njih oko 50, ušli su danas u prostorije veterana OVK u Prištini i uhapsili predsednika ove organizacije, Hisnija Gucatija. Akcija je izgledala dosta dramatično. Gucatija je zahtevao prisustvo advokata i posle kraće rasprave i ubeđivanja, policajci pod punom opremom stavili su mu lisice na ruke i izveli ga iz prostorija. Kako se očekuje, on bi već tokom dana trebalo da bude prebačen u pritvor u Hag. Policajci Euleksa raciju su izveli nakon što su u organizaciji ratnih veterana OVK prethodnih dana nekoliko puta prijavljivali da dobijaju tajna dokumenta iz istraga specijalnog suda. Kosovska policija stajala ispred prostorije udruženja veterana i nije reagovala, što je posebno iziritiralo sekretara ove organizacije Fatona Klinakua. On je, kako navode prištinski mediji, uputio optužbe protiv kosovskih institucija koje ih, kako je rekao, primoravaju da se sami pozabave nitkovima i kriminalcima iz Euleksa. Ovo je nezakonita akcija Euleksa, kako smo se suprotstavili Jugoslaviji, bit ćemo prinuđeni da se tako borimo. Ako naša država ne krene u akciju, primoraće nas da se borimo kao protiv Jugoslavije, poručio je Klinaku. Hapšenje Gucatija je drugo u roku od 2 dana po optužnici specijalnog suda. U Hag je juče već sproveden jedan od bivših oficira OVK, Saljih Mustafa. Priština neće razgovore, neće ništa da daju Srbima, računaju samo da će oni koji su im dali državu pritisnuti Srbiju da im prizna nezavisnost, rekao je danas predsednik Aleksandar Vučić povodom izjave Abdulaha Hotija da je pitanje zajednice srpskih opština rešeno još 2013. Vučić nije mogao da odgovori da li će ići na dijalog u Brisel jer se stvari, kako je istakao, menjaju na dnevnom nivou. Vučić je za Pink u Istanbulu, gde je došao na sastanak sa turskim predsednikom Erdoganom, konstatovao da razgovori o zajednici srpskih opština jesu završeni aprila 2013. godine, da je danas kraj 2020. a Priština još nije ispunila tu svoju obavezu. Sada se dešava ono o čemu govorim mnogo vremena, na što sam upozoravao i Evropsku uniju i sve međunarodne zvaničnike, da Albanci ne misle da Srbi treba da imaju bilo šta, već da oni koji su im stvarali takozvanu državu treba samo da pritisnu dugme i Srbija prizna nezavisnost. Onda da izazovu novi 17. mart kao 2004. da proteraju 100.000 Srba koji su ostali i time bi završili svoj posao, rekao je Vučić. Za Srbiju je važno da ima odlične odnose i komunikaciju sa Turskom, jer je reč o jednoj od sve važnijih sila u svetu, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić uoči sastanka sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom u Istanbulu. Vučić je istakao da do tete-a-tete susreta dolazi na poziv turskog kolege, te da će teme sastanka biti sva goruća pitanja, kao i ekonomske teme, odnosi u Mediteranu, ali svakako i sporazum potpisan u Vašingtonu. Evropska unija neće ili ne može da ima ulogu gvozdene pesnice i natera Prištinu da poštuje dogovoreno u dijalogu sa Beogradom, kao što su to učinile Sjedinjene Američke Države, izjavio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. On je na TV Prva rekao da mu se nekad čini da Evropska unija neće da ima tu ulogu, a nekad da ne može. Mislim da neće, zato smatram da Evropska unija pre nego što počne da deli lekcije bilo kome u Srbiji vezano za Kosovo, mora da se osvrne na to da posle 7 godina nije realizovano ono što je dogovoreno, rekao je Dačić. Napomenuo je da je u ovom trenutku potpuno neizvesno zašto bi Srbija išla dalje u političke dogovore ako postoji opasnost da ono dogovoreno neće biti poštovano. Ministar spoljnih poslova poručio da je i za Beograd pitanje zajednice srpskih opština zatvorena tema o kojoj se ne pregovara jer je već potpisano i treba da se realizuje. Kosovski predsednik Hašim Tači izjavio je da bi stvaranje zajednice srpskih opština na Kosovu bila velika greška i pokretanje raspada države iznutra. Zajednica znači Republiku Srpsku na Kosovu, rekao je on sinoć za televiziju T7 i dodao da je velika greška ako se u Briselu sada raspravlja o ZSO, prenosi Kosovo online. Nije da zameram nekome, zašto razgovarati sa Srbijom o našoj teritoriji unutar Kosova? To je rak za državu Kosovo, rekao je Tači.
Hašim Tači izjavio u četvrtak da je nekome smetala mogućnost postizanja sporazuma u junu u Vašingtonu i da je zbog toga objavljena optužnica specijalnog suda protiv njega. Prema njegovim rečima, on nije znao da će ga pozvati specijalni sud i dodao da je sprečavanje njegovog puta u Vašington bilo iznenađenje. Takođe je rekao da je o optužnici saznao iz medija kada je izašao iz aviona. Veće apelacionog suda u Prištini odlučilo je da predmet o slučaju ubistva Olivera Ivanovića vrati na ponovni postupak i odlučivanje nakon što su branioci uložili žalbu na rešenje kojim se odbija zahtev za odbacivanje optužnice i prigovor na dokaze. Prema rečima advokata Jovane Filipović, koja je branilac Silvane Arsović, rešenje prvostepenog suda je ukinuto jer ne postoji osnovana sumnja da su osumnjičeni učinili delo kojim se stavlja na teret, prenosi RTS. Filipovićeva je naglasila da je rešenje ukinuto i zbog toga što optužnica nije ispitana, odnosno nije navedena radnja okrivljenih, vreme kada su navodno izvršili krivična dela, kao ni objekat kojim su izvršili delo, a na koje činjenice je ukazano u dosadašnjem toku postupka. Umereno oblačno, toplo vetrovito i veći deo dana suvo, popodne i uveče na oblačenje s kišom.